sinoć tokom emisije Pretres nedelje i izbor potrčaka, Dejan Dragović je slušao izlaganje njegove bivše žene, koje je okarakterisano kao bol u kurcu, što ga je dovelo do suza. On je u pušioni plakao kada je došao Miki Đuričić, pa ga teši i kritikovao sa Markom Đedovićem. Dva puta ne možeš prolaziti kroz ovo, gotovo, hiruški rez i nema, gotovo. Koji ti je kurac više? Aman čoveče, rekao je Miki dok je Dejan plakao. Poštoj sebe više, čoveče. Ja neću da komentarišem, ali vidim te. Ti je grliš, ljubiš, smeješ se, govorio je Đuričić. Sebe gledaj jednom u životu, ne možeš se praviti da si srećan. Ne možeš biti partner ako je jedan srećan, drugi nesrećan, govorio mu je Miki.